Emina Mujić i majka Dalile Dragović promijenila je izgled i okačila sliku na društvenoj mreži pa je iznenadila svoje pratioce. Da, to sam ja, pisalo je u objavi. Inače, gospođa redovno prati i komentariše sva dešavanja u zadruzi i često ulazi u verbalne sukobe sa porodicom bivšeg zeta Dejana Dragojevića. Podsjetimo, Emina Mujić je jako se potresla zbog nasilja koje je preživala njena ćerka Dalila Mujić od Filipa Cara u zadruzi. Ona se nakon njegovog poslednjeg fizičkog sukoba koji se desio sinoć tokom žurke oglasila i priznala da u ovoj situaciji krivi najviše svoju jedinicu. Sve pratim, ali očigledno moje reči ne dopiru nigde. Kada bih ja ušla u zadrugu, mnogi bi nadrljali, ne samo car. Ne bih da budem gruba, ovo što bih sada rekla bio bi udar veliki. Prvo, Dalilu osuđujem što se spetljala sa njim, sa tim ološem, a drugo što dozvoljava sebi da neko manipuliše njom, rekla je Emina vidno potrešena.